situaciju u Vrbasu prati novinarka Aleksandra Dejanović. Aleksandra, pre nego što nam kažeš šta se tačno u vašoj opštini radi povodom suzbijanja širenja koronavirusa, kaži nam kakvo je stanje sa brojem obolelih u Vrbasu. Ono što pouzdano znamo jeste broj hospitalizovanih. Naime, 74 pacijenta nalazi se u COVID bolnici u Vrbasu, a u crvenoj zoni opšte bolnice u Vrbasu nalazi se još 40 obolelih. Međutim, ono što posebno zabrinjava, kako smo čuli od rukovodstva opšte bolnice u Vrbasu, jeste broj obolelih zdravstvenih radnika, kojih je sada čak 80. Kada su u pitanju COVID ambulante, one ovih dana beleže zaista veliki broj pregleda, između 150 i 200 pregleda obavi se u toku 24 sata u COVID ambulanti u Domu zdravlja u Vrbasu, što je zaista mnogo i preopterećuje kapacitet i zdravstvene radnike. Kada su u pitanju deca, naime, podsjetimo da su nakon gotovo dve nedelje online nastave učenici od prvog do četvrtog razreda osnovnih škola u Vrbasu trebali konačno da se vrate u školske klupe. Međutim, danas je nastavu pratilo samo njih 46%. Osmoro dece ovog uzrasta je bolesno i ima COVID-19, a 118 dece od prvog do četvrtog razreda osnovne škole je u izolaciji. Takođe, 10 učitelja, odnosno učiteljica, danas nije došlo na posao zato što su ili pozitivne na COVID-19 ili su u izolaciji, što dodatno otežava rad škola, ali nastavni kadar i sva rukovodstva škole potrudile su se da nađu adekvatne zamene kako nastava ne bi trpela. Ono što je takođe vezano za obrazovne ustanove, a jako je važno, jeste da je u protekle nedelje obavljena detaljna dezinfekcija svih obrazovnih ustanova. Upravo o tome govorimo u narednih par minuta. Sa nama je Vesna Roganović iz javno-komunalnog preduzeća. Vesna, radilo se na više lokacija prethodne nedelje. Šta je sve urađeno? Pre svega, dobroveče vama, ekipi u studiju i vašim gledaocima. Radnici javno-komunalnog preduzeća Komunalac Vrbas u poslednja tri radna dana protekle nedelje obavili su dezinfekciju svih školskih objekata na teritoriji opštine Vrbas, kao i vrbaskih vrtića. Radilo se natrijum hipohloritom i sve je rađeno u skladu sa merama opštinskog štaba za vanredne situacije i u skladu preporuke o zaštiti zdravlja dece, učenika i zaposlenih u obrazovanju za vreme trajanja pandemije COVID-19. Moram reći da su naši radnici obučeni, da su preduzeli sve potrebne mere prilikom dezinfekcije. A ono što je bitno, kao i prvi put, prilikom prvog talasa epidemije, sav tretman se radi bez naknade. Mi smo tom prilikom prvi put imali dva donatora, dve privatne firme, mi im se zahvaljujemo. A ono što takođe bih pomenula je da su, pored naših radnika, obuku za atomizere, za dezinfekciju, prošli i rukovodeći ljudi našeg preduzeća i da su oni u tom prvom talasu, rame uz rame sa zaposlenima, učestvovali u akcijama dezinfekcije kako bi se što hitnije zaštitilo zdravlje naših sugrađana, koliko je to u moći javno-komunalnog preduzeća. I tako će ostati i nadalje. Ono što je posebno važno jeste da je pojačana i komunalna higijena grada. Na koji način se dodatne mere vrše kako bi se sprečio rizik od zaraze? Pojačana je komunalna higijena za sve vreme trajanja epidemije koronavirusom. Naši radnici strogo se pridržavaju rasporeda i obaveza i postupanja u ovoj kriznoj epidemiološkoj situaciji i nastojimo da sve bude čisto i uredno kako bi se što manje mogla prenositi zaraza, ali bismo apelovali na sugrađane da nam pomognu u ovom poslu, da se otpaci ne razbacuju svuda po ulici, da se vodi računa, da se oni odlažu na mesta koja su predviđena za to, u kante, kontejnere, korpe, a posebno treba voditi računa o bezbednom odlaganju zaštitnih sredstava, znači maski, rukavica i drugog materijala, kako bismo sprečili prenošenje zaraze.
Takođe, vaše ekipe su aktivne i na drugim poslovima koji su vezani ili usko povezani sa epidemiološkim merama. Koje su to aktivnosti bile protekle nedelje? Javno komunalno preduzeće je uvek bilo društveno odgovorno, pa se sada takođe tako ponaša, s tim što još više brinemo, jer nam je na prvom mestu zdravlje sugrađana. Mi smo, evo, mogu da kažem, dva poslednja slučaja. Recimo, na molbu lokalne uprave, naši radnici su preneli palete do kruga Doma zdravlja Veljko Vlahović, gde su improvizovane klupe u šatorima za pacijente koji čekaju red na pregled u COVID ambulantama, a takođe, ali sada na molbu Doma zdravlja, izveđen je veliki panj koji je bio prepreka u COVID šatoru i sada je bezbedno kretanje. Mi ćemo i nadalje biti na raspolaganju i štabu za vanredne situacije opštine Vrbas i opštinskoj upravi i svim građanima. To je stanovište našeg rukovodstva na čelu sa Igorom Škundrićem. Naravno, i svi naši zaposleni vredno rade i trudit će se i dalje da daju svoj maksimalan doprinos da se suzbije koronavirus, odnosno da što pre ne bude ove zaraze i da budemo svi bezbedni. Ja bih samo na kraju još apelovala, ako nemate ništa protiv, da naši sugrađani smanje kontakte samo na onu meru koliko je to potrebno, da drže propisano rastojanje i da nose maske, jer samo zajedničkim snagama možemo da prevaziđemo ovu tešku epidemiološku situaciju. Hvala vam puno na vremenu koje ste izdvojili iz Razglednice. Hvala i vama. Prijatno. Poštovani gledalci, toliko o ovoj temi iz Vrbasa studio. Aleksandra, hvala ti mnogo.